ne mogu niko voliti. Mršavica mala, znaš kako je slatko dete. Ko? Kruna. A. Joj, kao šećer je. Eto ti, nikog ne mogu voljeti ko Krunu. Ja, ako Bog da, kad izađem sljedeći godin u ovo vreme, već da se porodim. Kapril je prošao. Neće se tvoja mama poroditi nego ti. Kako će da imam slatku bebu, sina jednog da rodim, ljubi majka. Ni Bilalu ništa nije jasno. I onda... Kaže, u ovo vreme, ako Bog da, sljedeće godine se porodi. Molim. Čuće se. Aj, znači. Bog da. Tebe pogledaće. Sin je Dinac, moj mali slatki. Pa znaš kako ću lepo da ga oblačim, pa da ga šeta, pa da ga čuvam. Najbolje igračke, baš najviše igračaka. Baš zato što tako pričaš. Da, tako je meni rekli na ultrazvuku sin. Ja slavio sina, još mu ime dao, druži. Koje ime si mu dao? Do, Đurađ. Đurađ? Slav, ja javio svima, sina dobijam. Pa to ludnica, druže. Došao na sljedeći, kaže, curica, kaže ovaj, neki... Ja, daj, doktore, vrati, koji ti kurac. Mišu, sprdam. Vlasa, samo se sprdaš. Ja samo se došao, vidim, sprdam, druže, ja sprdam cijelo život druge. Ti našao samo se sprdaš. Ne, kaže, gospodine, curica. Čovjek, pao da... Tri dana nisam izašao iz kuće. Tri dana. Veraš? Šta ti druže, ja s Markom do 4. mjeseca nismo znali da je trudno do... Možda 4 pa mjeseca. Nema žena stomak uopšte. Dušica, s Markom. I otišao, i ona kao, ej, idem kod ginekologa, ovo, ono. Ovaj, nešto, svakako je išla, znaš. I ona ide. I ja na putu si bila kao, da, sve u redu, znaš. A ne, taj njeni ginekologa kinez neki, brate, baš onako gotivan lik, znaš. Prošlo, brate, određeno, neko onđu kao sve u redu, znaš. Prošlo, brate, 2-3 mjeseca. Nju, a non stop nešto, znaš, nema stalno, ali na momente, ali... Da. Što je negdje normalno da žena, da. Kad treba da dobije, znaš, da li... Ka... Pa moja tetka je u 7. mjesecu saznala da je trudna jer mislila da ima kilo. Brate, skoro 5. mjesec. Kakva druže s tom, mislim, svaka žena zna, osjeća po sebi. Je, ja znam što sam za ovo djecu odmah je znala, razumeš, odmah je znala da je... Bez onoga da proveravamo, da. I ona, brate, stalno nešto, joj, kako ovo, ja rekao, daj, i ona ponovo zakaže kod nje. I ja, kod dan danas, idem iz Toronta ka Windsoru i ona me zove, plače, brate, ali ne plače ona, znaš, tu se pomeša i sreća, i znaš, sve, ono, suz kao, hoćeš da znaš, pazi, mi ne znamo da je trudna 5 mjeseci, ona me pita, hoćeš da znaš šta je? Da. Ja se zaledio, ne znam, jeza me uhvatilo, nije to sporno, imam ja. Ja kažem, šta pričaš ti? Kaže, ja sam trudna, kaže, već 5. mjesec. Hoćeš da znaš pol deteta. Kad mi je rekla. Verujem sam plako sat vremena. Da, da, isto. Ne mogu to ti objasniti. Idem suze, ja sad, znaš, isplačeš se 5 minuta, 10. Ja ne mogu da stane, ja plačem suze ovako video, ja, da, kaže, da. Ona muško. Au, brate moj. Au, brate. Katastrofa. E, ajmo da spremamo. Ajde. Jer Milica mi je ogladnila, neću da mi... Ajde, požurite, gladna sam. I nemoj da mi, da se nervira. Okej. Biće sve u redu.